Zagreva se i priprema, ali Šurbek Dragutin ima odlučujuću servu. Šurbek Dragutin će do Srbija! A nemoj me, Đoka, igra ili nemoj, brate mili, ajde. Malo da te trzam. Ajde, dobro, šalim se, neću više. Ajde. Evo, bez igramo, bez moše. Šurbek Dragutin, spreman se na servu. Da li će pasti kiša na Wimbledonu ili će se utakmica okončati? Visoki rizik. Dobar dan. Gde si, Boško? I pobjeda! Pobjeda, svi su na nogama! Đorđe je pobedio! Đorđe, Đorđe, Đoković, pobjeda je bila najveća na svetu! Ajde, Dragane! Jesi budala, majke! Ajde, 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 možeš ti da se ljutiš kako hoćeš! Dobro, obećao sam, ne ljutim se. Obećao si sada, ima da izvršiš! Ja sam obećao!